Kanal Eksplozija vam prikazuje: Zilha zabranila Edovim roditeljima da viđaju decu. Evo i zašto. Zilha Karišik odlučila je da zabrani roditeljima svog još uvek zakonitog supruga Edisa Fetića da viđaju unuke jer pokušavaju da ih okrenu protiv nje. Zilha je odlučila da zabrani Edovim roditeljima da viđaju decu i pored svega što je doživela od muža, deci nikad ružnu reč nije rekla za njega. Ona je svesna da će on zauvek biti njihov otac i da samo gore može da učini ako ga spušta u njihovim očima. Dok su Edovi roditelji sigurni da ona pljuje njihovog sina na sve strane, pa su rešili deci da ispričaju kakva im je navodno majka, da ne bude samo da je otac grbav. Ona je u više navrata čula da loše pričaju za nju, a i deca više nisu mala, sve joj prenesu. S obzirom na to da su joj radili iza leđa, ona se odlučila na radikalne promene. Ona želi da sve reši sudskim putem. Lajkujte nam video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.